Pre početka klipa želim samo da pozdravim Veha ili ti Veho, Marko Pavlak King, Bane Nicić, Zoran Tasić, Dorijan Šturbek, Nikola Todorović, Edin Hamzabegović, Clash Royale NV, Live Games MK, Sebastian Golić. I pozdrav i sredoci, dobrodošli u moj novi gameplay, ljudi, danas igramo GTA 5 i evo su i sredoci konačno trke, znači kao što vidite na playlisti gore piše posle 1000 godina, da i sredoci posle 1000 godina, evo su ponovo trke, ja sam sorry izvinjavao što nisam dugo snimao, inače malo me zeza online, šta se radi, nešto dugo učitava, ja ne znam do čega je, ali nema veze, evo tu su sa mnom Henrik, Filip, Nikola, Matić, Jovan, Diego, Kroner, Tomke, Laki i Luka Killer. Veliki pozdrav za njih, a i sjednici mi sada idemo u trke da vidimo šta ćemo da uradimo, inače eto ja igram trke posle ne znam nija koliko, ima sigurno mjesec dana. Sigurno kad sam ja posljednji put snimao trke, da sam i igrao online, sada čekamo samo još topke 2.002 da uđe i onda krećemo da vidimo šta ćemo ovdje uraditi. Inače sad sam ustao iz sednice i rekao ajde odmah da snimim, pošto sam trebao sinoć da snimim ove trke, ali GTA je nešto zezo, bar mene, nisam mogao da uđem u online, sada ulazim, ali malo teže, ne znam zbog čega, ne znam koji je to razlog, ako znate vi mi napišite dole u komentarima. I možda rešimo taj problem. Ok, sredci, evo su u prvoj trci za danas. Ja sam uzao custom Zentorna. Inače, malo mi i koči. Nešto mi i FPS me zeza. Ne znam zbog čega, ali nema veze. Nećemo sada to da gledamo. Idemo da se trkamo, ili tako? Ok, brate. Čekaj, pa polako, ljudi. Ja nisam igrao dugo. Ja dugo nisam igrao trke. Nemojte tako, molim vas. O, šta imamo? Dva checkpointa ovdje. Šta je bre ovo? Opa, odleteš ovi tamo, brate. Okej, kako smo mi četvrti, brate? Aha, prvo dvojice su tamo, okej. Begaj, jebem ti, kako udarim u ovu znak. Ajde, bre, vuci to, Zentorno. Opa, okej. Opa. O, bravo, Zentorno, skreći, bravo, gaz, to je to, ne, ko je ovo iza mene? Neko mi svira ovde, okej, polako. Dobro je. Ajmo sada. Ou, brate. Dobro, ovo nije teška trka. Mislim da ovdje i sedoci nema ni wall rajda, nema ništa. Okej, ajmo. Opa, stavio sam inače dva kruga. Ne, izletiš, dobro. Opa, Henrik je izbio na prvu poziciju. Ou, Henriče. Opasan Henrik. Ajmo, bre, stiži to, Zentorno. Majstori. Okej, ne. Dobro je. Ajde. Okej, ko je ovo ispred mene? Neki Laki. Laki strike. Opa. Ou, brate, bili ovdje samo krivine, čoveče. Opa. To je to, prestigli smo ga. Idemo sada. Ajmo. Četvrto mjesto smo i dalje. Idemo, pa gdje je treći, brate? Evo ga vidim prvog. Aha, ona prva dvojica su zajedno, brate. Dobre. Ne, brate, gledaj ovo, ovdje. Ode mi Laki, brate, ode mi Laki. Pa da se zakucam, brate, u ovo, ja ne znam gdje... Gle. Da li je moguće, brate, gdje sam ja otišao? Čoveč, ja ne mogu da verujem. I jao, gledaj me vraća, brate. Joj, pretposljednji sam. Čoveče. Ajmo, Zentorno. Dobro, makar nismo posljednji, brate, možda ćemo da budemo i posljednji. Brate, ja sam zaboravio trke da igram, čoveče. Ništa, morat ću da vežbam malo trke. Ništa, šta se radi? Evi ga, kada igrate tugo, onda zaboravite. Opa. Ajmo gas. Ajmo Zentorno, brate. Inače, poslije ću da uzem onog Italije, onaj. Onaj mi nekako, brate, leži ekstra. Okej. Dobro je. Ko ovo piše? Poza Ivana Pjetlovića, eto pozdrav za njega. Ja čitam i vozim, brate. I poslije kad izletim, poslije mi kriv đavo. Je tako? Ma ne može to tako, brate, ne može. Ajmo. Brate, mili, ne mogu nikog da stignem, brate, čoveč, šta je ovo? Okej, tu su mobci. Da ću prestići nekog. Okej. Opa. Ooooooo, prestići ću, da, izbio sam na deveto mjesto.
O, osmo, brate, ovo me pustio, brate. Hvala ti, ne znam ni ko je bio, ali eto, hvala ti, prijatelju. Kogod da si, nisam vidio ti ime. Eto, završili smo kao osmi. Jebe ga, izletali smo, bili na ono sranje, ali dobro. Šta se radi? Okej, Tomke, 2002 je ostao. Šta on radi ovde? Tomke, brate, brate moj, nemoj to da radiš. Dobro, evo, dobit će DNF. 2, 1, kraj! To je to. Ok, završili smo kao osmi za 3 minuta i 27 sekundi. Jeste. I dobili smo 1450 dolara. Dolara. Ok, 141. rang smo, brate. Au, čoče. O, evo ga. Ko je ovo? Nikola 77 je pobedio. O, Nikola, ti si pretvorio u žensko. Čoveče, pretvorio se u žensko, čovek. A dao svakom čast, eto. Brate, mili, ovo upagovalo. Pazite ovo. Odjedno mi pustilo samo trku. Nisam mogao da piram drugi auto. Sreća što je bio custom za tono. Sad mislim da je bio neko drugi. Neki drugi auto. Ja ne mogu ovo, brate. Zašto meni bug ovako GTA? Ja ne mogu da verujem, brate. Teo sam Italiju, brate. A, brate, koje sranje. Ja ne znam šta se ovo dešava, ali dobro, nema veze. Ajde. Sreća kažem što je bio custom za tono tamo na prvi i ovaj birao mi njega. Inače, ne to mi sad uopšte da piram automobile, nego me oba pusti u trku. Ja ne znam šta je ono. Evo ti, ili mi je nešto zeza GTA, mislim, sigurno me zeza GTA, ali do čega, nemam pojma. Okej. Okay. Oooo, nisam vidio, treba okret. Oooo, gaz, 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 brate, ja ne gledam strelice uopšte, brate, ja ne znam koje mi djavo, bre. Mi pokazuje da treba naglo skretanje, ali ja ne, ja idem pravo. Okej. Okay. Oooo. A su se zakucali. A su se zakucali, čoveče. Opa, izbili smo na prvo mesto. Oh yeah. Opa. Samo da ne prokockam ovo. I za mene su, brate, ja sam malo spori. Ovdje treba se ide. Dobre. Opa, opa. Ne, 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 ne. Dobre, dobre, dobre. Opa, opa, neko je tu iza mene, neko je tu iza mene. Neko je tu iza mene. Opa, ne, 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 brate, u toko mesta ja pogodim, i joj, gdje idemo, bravo, ja pogodim tačno u drvo, brate, pa čoveče, mislim, stvarno nije u redu ovo. Inači, senoci, ako želite još neke modove da snimam u GTA, ne modove što se tiče onako da ubacujem, nego u online-u, pišite mi koje biste voljeli da snimim. Što se tiče online-a, znači ne kažem vam ovako, nego samo online. Počet ćemo sada malo igrati online, pošto dugo stvarno nismo igrali online. Inače, svako nek mi napiše na Facebook stranici, na Facebook stranici dole u komentarima ispod ovog klipa, tamo na stranici, da mi napiše kako vam je nick, jer ću dodati samo aktuelne igrače ovde na GTA. Znači, brisat ću oni koji su neaktivni, čisto da znate. Ok, treći smo. Ou, brate, koja gužva, bre, ovo. Šta je, bre, ovo? Ooo, stiži ga, bravo, bre. Okej, okay, ko je ono prvi pobegao skroz tamo? Sada ćemo da vidimo. Henrik, oho, Henriče, ti pobegao, a? Jaj, sunce, niti poljubim. I, brate, nije mi su čitala tekstura! I opet sam, brate, na glupost. Ja se i ovaj zabao sad ovde. I ja se ovaj zabao sada ovde. Neće, tekstura ne mi su čitaju, brate. Ovaj, ovdje imam neki problem što se tiče GTA, moram da rešim što pre to. Moram što pre da rešim. Brate mili, ovo me prestižu, bre, šta je, bre, ovo? Čovječe, me ne možete tako. Opa. Oooo. Opa. Ajmo sad, gaz, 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 gaz. Oooo, nisam trebali da kočim ovdje. Opa. Ajmo, ajmo, ajmo zetorno, ljubavi moja, ljubavi, ljubavi. Inači, senoci, nisam, brate, treba sad uključiti malo one, kako se zove, one tube, brate, one tube su mi zakon. Okej, okay, brate, ne znam da treba digam, okej, okay, završavamo kao, ko je prvi prošao sad? Mislim, šesti ili sa sedmi, brate? U isto vreme smo, mislim, prošli kroz cilj ili je on, brate. Brate, opet ovaj Tomke ne igra, brate, šta je ovo? Tomke, si živ, prijatelju, Tomke. Prijatelju, opet ne igra čovjek. Te čoveče, nema vrate, opet ću dobiti DNF, šta da se radi? Šta je tu je? 2, 1, opet DNF. Tomke, DNF. Tomke, Tomke, zašto ovo radiš? Okej, okay, sad ćemo koje smo mi završili. Šta je bre ovo? Henrik Vinar u drva.
Henriče, si živ, prijatelju. Završi u drva čovjek. Okej, okay, mi smo ipak završili kao šesti, znači, pazite ovo. Ja sam za 3 minuta 24 sekunde 555 stotinke, a Laki je 3 minuta 24 sekunde i 556 stotinki, brate. Čoveče, molim te, daj mi da biram ja auto, molim te. Molim te. Izgleda da neće da me pusti da biram ja auto, nažalost. Oće! Gledaj, joba kraj! Ne mogu stignem da biram! Brate! Ste vidjeli ovo, brate? Ja ne mogu da verujem. I opet sa custom za torno, brate. A, čoveče, oću u Italiji, brate. Ja ne mogu da verujem, ja prosto samo ne mogu da verujem. Au, čoveče. Inače, meni bolje idu one tube, brate, nego ove obične klasične trke, koliko sam ja primetio. Okej, okay, brate, kome već ovo stiže, bre, begaj od mene! Bežte od mene, ljudi, šta ste se zalepili? Bežte od mene! O, koči, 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 koči. Koči, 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 koči. O, čao! Oli, o, Henrik je to bio prvi, a? Joj, Henriče, opa. Ovaj Henrik ne koči, brate, šta je bre ovo? Kako skrećeš, prijatelju, u punoj brzini? Ja ne znam. O, Henrik, brate, ti se zakuca. Okrenu se ti, prijatelju. Opa, e, sad će ti vi tu. Gledaj, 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 kako se isprave ovako? E, kad bi se ja tako zakucao, ne bi se ispravio nikad. Opa. O, jao, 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 jao. Brate, bili ste vidjeli ovo? Jao, evo ga, Nikola 77, brate. Ajde, Nikola! Opa. Ajmo, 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 gas, gas. I ja, nemoj me ove uličice, brate, ne volim ove uličice. Nikako. Opa. Daviđenja. Brate, kako Henrik opet ispio na prvo, okrenuo se? Oj, Henrik koristi cheat. Henriče, koristiš cheat. Prijatelju moj, mora ti kažem, ti koristiš cheat. Uuu, brate, svi smo tu blizu, brate, bili. A ja ću se sjebem, brate, imam neki osjećaj. Imam neki osjećaj da ću se ja da se sjebem. Ijo, pa da. Udario sam ovamo. Okej, okay, okej, okay, okej, okay, okej, okay. Okej. Uuu, bre! Laki majstore! Kako me zaobići? Taču sam znao! Taču sam znao da ću se sjebem, evo. Rekao sam, brate, sjebo sam se. Ijo, i evo ga, ovaj se sjebo. Oooo, ne, a dobro, ispred ovog sam, peto mesto. A bio sam treći, mislim, sam bio i na prvo mesto, ali jebi ga. Šta se radi? Neće me danas ništa, brate, neće mi ništa. Oooo, Tomke je završio, hvala, Tomke je završio. Evo ga, sad će Diego malo ovdje da se glupira. Ispred cilja je, ima još 13 sekundi, a šta ćeš. Evo, cheat je pobedio, brate, evo i Jovan kaže. Ima cheat pre čovjek. Henrik je cheater. A nema. Šalim se, Henriče, naravno. Okej, okay, kraj. Kraj, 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 kraj. Za 2 minuta i 1 sekundu smo prešli ovo. Ole. I 1000 smo dobili dolara. Pa prijatelju, zašto tako malo? Pa neću tako se igram. Okej, okay, evo ga, Henrik Cheater je pobedio. Okej, okay, seroci, to je bilo to što se tiče ovog gameplaya. Evo, veliki pozdrav ponovo za ove ljude koji su bili ovde. I eto, pišite mi šta želite još da snimim. I to je bilo to, a mi se vidimo u sljedeći gameplay. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav!